Olja. Olja. Olja! Šta je? Stvarno moram da ležem, glupo je. Lezi i ćuti. Nezapamćeni pogrom golorukog srpskog naroda u Hrvatskoj. Vrati na vesti, molim te. Sve se to dešava pred očima moderne i civilizovane Evrope. Nije htio ništa da mi kaže. Bojim se da su ga poslali u ratnu zonu. Ma nisu, Vera, ne brini. Nisu. Evo, divan poklon za rođendan. Momak na frontu. Da sam ja policajac, bio mi strašno sumnjiv tip ko leži na zadnjem sedištu. Kako to objasniti, a? Aha. Dobro, reći ću mu da ti je pozlilo i da te vozim u bolnicu. Koju bolnicu? Prošli smo bolnicu pre 15 minuta. Pa dobro, reći ću da sam uzorana i da sam se izgubila. Pa uzorana jesi. Izgleda si stvarno izgubila. Ej, vozim onako kako si mi ti rekao. Ne brini, Vera, znaš da novinare tamo ne diraju. Jao, Iboja, kako možeš da govoriš takve gluposti? Znaš da novinare ne diraju? Pa ne kao da je diraju. otišao ne znam gde, čoveč. Otišao je na front, kao da će da gledaju u koga pucaju. Lezi dole! Lezi. Znao sam. Šta sam rekao? Rekao sam ti da kod table skreneš desno. Znaš šta je desno? Ti ne znaš šta oni rade. Oni imaju spiskove. Policija zaustavlja kola, legitimišu muškarce i voze ih na front. Neću da ideš u rat. Ajde mala, da pečemo govno, ajde mala, da pečemo govno. Sloni se, ja ću ti vozim. Ne može dozvolu. Nemoj reći da te nisam zovno, ajde mala, da pečemo govno. Dobro, dosta je. Dobro, ti ovako ne moraš da se brineš zbog ove situacije u zemlji uopšte. Kako to misliš? Ha, brat je na sigurnom u Pešti, u stanu. Šta pričaš, Vera? Podigao je kraj njene suknje koja se otvorila nad njim kao suncobran. Nije se vidjela njegova glava. Pa ne, ja mislim, znaš, ono kao mog brata, ono jure svaki dan sa tim Sve ne mogu da verujem, mislim, ti vrlo dobro znaš gde je moj brat. Mislim, mesec dana se ucara po Pešti. Šta reći? Stalno ne vredi pričati uopšte. Što, šta je bilo? Što diraš te radi? Hoću da čujem šta se dešava. A na žurku kad stignemo ćeš TV da gledaš. Uhvatio je lastiž njenih gaćica. I polako ih svlači. Mislim, šta hoćeš? Jel bi ti bilo lakše da moj brat sad dođe i da ode na front da pogine? Jel bi ti bilo lakše da pogine? Bane, nemoj, molim te. Olja, skloni se. Bane, nemoj, molim te, Bane, molim te, nemoj. Pa ne bi mi bilo lakše da poginem. Mislim, glupo je. Nije mogao nesmetano da je skine gaćice. Sami da. A glupo se osjećam što uopšte idem na tu žurku. Umjesto da se vratim kući. Moj čoveče, to da mi radiš. Opusti se malo, molim te se, opusti. Neće radio ništa ti pomogu. Izvini, Iboja, mnogo sam nervozna zbog Ference. Izvini, molim te, lupom gluposti, izvini. Sad se lepo vrati nazad i kod table skreni desno. Dobro. Obuhvatio je s ljubavlju njenu stražnjicu, poput vajara koji je našao nekakvu iskopinu. Telo, bez svih delova, procenjivao je njen oblik, njenu čvrstinu. U Kninu se sad ništa ne dešava. Se ljutiš? Otišao tamo danas, sutra, za 5 dana, za 7 dana, sasvim je sve jedno. Izvini! Ne, ljutim se. Ostalom, ako nećeš sebi da učiniš, učini meni. A ti znaš dobro da... Znam, dugujem ti. Šupčino. Niko ne ume da mi iznervira kao ti, baby. Ej, su ovo Olivera i Bane? Pa ti nisi normalna. Sam ti 5 puta rekao skreneš desno. Lezi dole. A vas dvoje se baš dobro poznajete, jel?
Onda znaš, a? Bilo je jako davno, ali dovoljno. Ceo život. Tako je li ko tako? Hvala Bogu da mi duguješ. Ostaviš, čoveče. A ovaj monolog od malo pre? Ne, ništa lično. To je Đinina mladalačka erotska proza. Stvarno? Šta ti već jednom? Vidiš da hoću da nađem mesto da okrenem. Samo nemoj da razmišljaš. Lazo! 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 Ja. Šta je? Ma burek od prekjuče. Lazo! Bato, jesi tu? Ja... Lazo! Lazare! Lazare! Pusti me spavam. Boga mi nećeš, Lazare Payne. Aj, ja. Stranje. Aj, ja. Kako je? Petar Bane. Petar Bane, drago. Ajde da pogledaš. Izbaci iz brzine sam. Ajde požuri s tuširanjem, treba da istovariš gajbe iz kola. Gde ti je Ferika, što on to ne uradi? Ma, zvali su ga hitno s televizije, moraju da ide na terenu. Znaš da je pod radnom obavezom. A noćas po tebe opet dolazila ova vojna policija. Jesu me našli, a? Ajde požuri, molim te. Stvari su ti ovde. Zaista je mučno gledati ove snimke i tek na usporenom snimku vidi se sva brutalnost demonstranata u Splitu. Dok ovo gledate, podsjećamo da vojska nije ispalila ni jedan nekad. Identitet ovog mladog vojnika u Gornjem. Dobar dan. Jesi ti Payne Lazar? Ne. To mi je brat. Zovi ga. Sine, ko je to? Mama, vojska traži Lazu. Laza vam je u Prčiću. Na moru, Crnogorsko primorje. S devojkom. A ko vama treba, deco? Payne Lazar, gospođo. Aha, idi ti, sine, ja ću. Jel to rat počeo? Ma nije, gospođo. Treba da mu uručimo poziv za vojnu vežbu. Aha. Kad se vraća s leka? Za dlaku, jebate, za dlaku. Prije 2 dana otišao u Crnogorsko primorje. I osjeća 3 nedelje. Teraj su kurac brko. Šta smo došli? Rat vodi. Može. Jaj. Da mi nije onaj seljak iz kabela nogu slomio, sad bi ja, brate moj, igrao Bundesligu.
Ja, igrao bi. Pa igrao bi. Ovi će da mobilišu ceo grad. A? Šta, ne gledamo ove budale, gledao i vidi, ovi kolo igraju, Završavaj već jednom, ljudi dolaze. Dolazim. Stigli. Tako vozi moja cura. Kvalitetno vino. Kako lažu, a? Bato. Šta je? Bato. Šta je? Ništa. Maja! Daj poklon. Srećan rođendan. Šta tebi rođendan? Ma ne. Ćao, Lazo. Gde si, Maja? Ej, vas da upoznam. Ovo je Laza, Verin brat. Ovo je Miki. Ćao, Lazo. Moj dečko. Glume. Srećan rođendan. Hvala, Miki, hvala. Ej, vas dve konačno da upoznam. Džina. Drago mi je da smo se upoznali. Vera, srećan rođendan. Sitnica. Hvala mnogo. Maja mi je mnogo pričala o tebi. Wow. Lazo, ajde požuri s tim gajbama, molim te. Ajde za mnom, ej. Lep je dan, šta ti da sedim u kući? Hoćemo napolje? Može. Ajde, glumac. Da ti pomogu? Miki. Pomozi čovek. Okej. Čekaj. Glume. Ma daj, pusti me, bre. Ti si glumac, znaš? Ja. Čekaj. Jesi ti onaj Sinđelić, a? To. Sinđelić, ne mogu da verujem, čoveče. Sinđelić. Vidi Sinđelić. Ej, ne pogrešno me razumeš, je gluplji film. Nikad nisam gledao. Dobro. Znaš kako je, posle te uloge svi me prepoznaju, od vozača autobusa do baba Sere. Znaš kakav je naš svet? Svi bi da časte Sinđelića pićem. Pa jeste. Nije to ni tako loše. Nego... Hoćeš? A da je. Ajde. Klince klinom izbiju. O, svaka čast. Gari. Film jeste kesa. Ali ona scena s glavom, znaš. Meni je to stvarno cool. Stvarno ti se dopada? Da. Dopada mi se. Čekaj, pa ti... ti nije malo prejako. Ma Juki, nije. Sinđec. Ušpiva, a? Neću da veša. Je gotov? Idem pali groštilj. Možeš, odmah su na gotovo. Sinđelić. Ćao. Ćao. Ja sam Miki, nismo se upoznali. I Boja. Kako? I Boja. I Bojo. I Boja. I Bojo. Super ti ime. Hvala ti. Jel mogu da pomognem? Pa kako da ne? Devojkama je potrebna pomoć.
Miki, baš si velik. Snaga, ništa tehnika. Da verujem ko si ti krava. Ovi ćutiš mokljana, nemaš snage ni kola da izvučeš iz barice. Znaš šta ću da uradim sa srpskim glavom? Vidimo smo, Sinđeliću! More, neki da sve u materinu! Poklon. Poklon. Srećan ti rođendan. Hvala. Izvoli. Srećan rođendan. Ajde, idi umij se, daću ti neke lazine stvari da se presvučeš. Ko su ona dvojica tamo? Čini mi se poznat. To su Pera i Ivan, heroji Bašunaste revolucije. Sećaš se? Give peace the chance. Pa i deluju, ja ih se nekako i sećam kao para. Pa kad su stalno zajedno, da. Da. Posveđeni, pederski, revolucionarni par. Dobro, ne verujem baš da se o tome radi. Ma je li? Ma da pazi, kad je Pera u pitanju, to bi možda mogli i lično proverim, a? A što? Pa vidi, baš je sladak. Dobri u bokovima. Pa vidi, ima lepo guzu, što? A, s bakterijom. Ćao, Maja. Ćao, čao. Bio si fantastičan u filmu Otomanska imperija uzvraća udarce. Stvarno misliš? Mislim, ja ne volim takve filmove, ali ja sam ga zbog tebe gledala 3 puta. To mi je najdraža uloga. Joj, mora da je super biti glumac. Biboja! Pa ćao. Ćao. Možda se dobije voda ovde. Pa uzmi sam, imaš ruke. Imam. Pa gde si ti? Nemate nešto? Sam ti nedostajala? Pa da znaš da jesi. Ja, zaboravila sam. Tortu! Moram nazad u grad. Ja, hoćeš sa mnom, mrazi me da idem sama. Pa ići ćemo i Boja i ja, nije problem uopšte. Jel? Hvala ti. Ali moram da razgovaram nešto s Ibojom. Nazad. A da, okej. Ajde za koje kafu. Vaš. Ćao. Ćao. Đina. Izvini što sam povela Mikija.
Nisam imala pojma se znati da su tako lošim odnosima. Nisam ni u kakvim odnosima preko 10 godina, Bogu hvala, s čovekom. Dobro, onda ti ne smeta što smo nas dvoje. Ne sjećam se da čovjek postoji. Ne mogu kažem da uživam u njegovom društvu, ali nisam znala da ga ti poznaješ. Pa i nisam do juče. Opa. Nasmuvali smo se kod Mime na žurci, pa mi izgledalo logično da ga povedem. Daleko je od dobre ideje povesti Mikija u žensko društvo. O, vidi. Šta je, malena? Da se nisi možda zaljubila? Ma daj, Keveti, bila sam totalno cirka na toj žurci. Wow! Sjajno! Bravo! Pa ja sam išla na dramsku sekciju, recitatorsku sekciju, pa sam razmišljala da li da upišem glumu. I? Pa nisam na kraju otišla. Zašto? Pa ti si fenomenalna. Pa ne bi oni mene razumeli. A i čula sam da ti treba veza da upišeš. Propade nam piknik u prirodi. Najstare, pošuri s tim roštiljem dok ne rokne kiš. Majo, nisu to kišni oblaci, nema nigde kišnih oblaka. Možda su se sakrili za brda. A nije to grobljavina uopšte. Nego šta je genije, majke? Artiljerija. Kakva artiljerija, šta lupaš? Artiljerijska vatra u daljini. Možda je u pravu. Vidi da je vedro. Da. Koliko daleko odavde Hrvatska? 20-30 kilometara. A čekaj, otkud ti znaš da je to Topovska paljba? Pa jeste gledali Marš na Drinu? Šta gledali? Marš na Drinu, film, Prvi svjetski rat. I ti si to čuo na filmu? Pa gde? Ovo je apsolutno artiljerijska vatra. Da. Pa otkud ti znaš da nisi služio artiljeriju u vojsci? Ne, ja sam gledao film Marš na Drinu. Sve sami stručnjaci. Baterija napreduje ka ceru. Fenomenalna scena. Mlađan je oficir koji ne zna šta je, čuje nešto, čini mu se grmi. Grmi, opet će kiša. Kaplare, ova kiša kao da se zalepila za nas. Čuješ koliko grmi, a? Čujem, gosim poručniče. Gde si, sinobre? A što god da grmi žešći gruva. Zvala me juče drugarica iz Zagreba. Totalno odlepila. Ne može žena da dahne da dođe. Napala me. Kao, te kaj vi to delate, pa vidi ste normalni. Ja je pitam, koji bre mi, čoveče? Koji mi, jebote? Mi Srbi, šta? Da. Ajde. Koji smo mi Srbi kolektivno biće. Šta jedan misle svi. Upoznaš jednog, znaš ih sve. Keveti. Ko da je bedi lako, čoveče. Ne znam, da bi dupe, da bi glava, svi su popizdeli. Ko da je hoću da šelučim po Hrvatskoj. Još da mi ovo pušimo, bre. Metalika lokalno. Ja, ovde je postalo totalno bez veze. Molim? Pa mislim u celoj zemlji, ne može više ni u Rovinj da se ide. Užas. Ali dobro, idemo u Amsterdam. Tamo je super, jel da? Pa ne znam. Šta ne znaš? Pa nisam nikad bio u Amsterdamu. A? Pa, ozbiljno. Od inostranstva sam bio jedino u Trstu jedno popodne. Ma daj, zezaš me. Što? Evo te, stvarno.
Pa da, stvarno. Pa dobro, jel bi voleo da vidiš Amsterdam? Pa ne znam. Ma volio bih. Slušaj, imam tamo drugaricu, znaš, ona ima svoju gajbu. Sljedeće nedelje ide na letovanje i ostavlja mi gajbu. Ideš sa mnom. Pa ne idem. Što? Pa moram da idem kući. Daj, zezaš me. Pa ne, stvarno. Kakvoj kući? Pa kući. U Knin. A ti si iz Knina? Da. U sranje. Džina! Jao, mačkice, vidi mačkice, vidi! Ej, vidi mačkice! Jao! Česte ribe, stigla plata! Ajde vamo, ajde vamo, ajde vamo, dođi vamo! Bože, majko, kakvi su? Strašno. Joj, valjda se Feriko do sad već vratio. Iako nije, vratit će se. Znaš da sam ja pomalo veštica, mogu da osjetim te stvari. Sutra. A znaš, ti si se stvarno promenila, Iboja? Kako to misliš? Pa mislim na tvoj odnos prema muškarcima. A to? Znaš, ranije mi uopšte nije bilo jasno kako možeš tako dugo da budeš s jednim muškarcem. Pa mogu. A sad ti zavidim, sad bi ja voljela da imam nekog. Naći ćemo ti nešto. Joj, Bože moj. Ja raspadam se, joj, Bože, pomozi mi, molim te. Joj, ne mogu više. Vladaru, Gospode Bože moj, čijim je rukama sudba moja. Zaštiti me po milosti svojoj, ne dopusti da propadnem sa bezakonjima svojim. Ne prezim delo ruku svoju, svažali se. Ne ponizio. Jo, Gospode moj, slaba sam. Nemoj me prezreti, Gospode, jer tebi pribegao u zaštitniku svome Bogu. Joj, isceli dušu moju. Spasi me radi milosti svoje, jer sam greših tebi. Nema njegovih kola. Jo, Bože, na što liči. A bila sam lepa. Stvarno lepa. Najlepša devojka u školi. Bila sam kraljica. Ne. Carica. Najveća od svih. Šta je? Ćutiš? Ćutiš. Pizdo sam oživa. Đubre jedno. Govno narkomansko. Ti me ne voliš. Nikad me nisi ni voleo.
Briga tebe što majmunima pušim na štajki za dop, a? Mamu ti jebem krvu. Joj, ne mogu više. Ne mogu. Joj. Gospode Bože moj. Spasi me. Spasi me radi milosti tvoje. Jer sam ti odan od mladosti svoje, udalje od mene svaku nečistotu, svako zlo. Jer ti si jedini svet, jedini silan, jedini besmrtan. Ocu i Sinu, Svetom Duhu, sada i uvek, vekove vekova. Amin. Isuse. Doktor kaže tom tipu u tom češkom filmu, tip ima problem, ima preuranjenu ejakulaciju-prekoks. Da hoće da produži karanje, da treba da misli na fudbal tokom seksa. E sad, ja sam taj metod malo sam ga usavršio. A šta imaš ti te probleme? Nema, ja tih problema, nego hoću da duže karam. I sad moraj da kad krešeš ribu, ne misliš na ribu koju krešeš, nego misliš u tom trenutku na Minnie Mouse ili na Patu. Ili na Šilju, ako hoćeš da baš dugo karaš. Ja, ti nisi normalan čovjek, majke. Čekaj. Mini! Znaš da sam razmišljala malo pre onome o čemu si mi govorila? O čem? O tome da bi trebalo da probaš da se upišeš na akademiju. Stvarno? Mislim, zašto bi samo sebe sputavala? Da. Budi to što jesi. Razumiješ? Ako ne probaš, nikada nećeš ni saznati šta si propustila. Kaži mi, gde se više prepoznaješ, u komediji ili u tragediji? Da. Šta da? Pa, mislim... Šta ti? Ne, spremala sam jedno i drugo, znaš. E, stvarno misliš da imam talent, a? Sigurno. Na poslu velika promena. Njega očekuje velika sreća. Na putovanju nešto novo. I ozvaničenje ljubavi. Čekaj, nemoj da piješ tu vodu. Nešto nije u redu sa njom. Bolje uzmi kiselu. A gdje je kisela? A ti nisi raspoložen za žurku? Pa nisam. U stvari ne znam. Erika. Ej, čao mala. Ćao. Opet topovi. Hoćeš još? Hvala, hoću. Ne, izgleda da će oluje. Bolje da pokupim lige što li suncobrana. Prvo zvučnike, ajde, ajde!
gaće me. A dobro, rade znate i sami. Šta si se usrao, to je Marija? Ljudi, a drži ovo. Čekaj, ja ću. Sa Hrvatima začudo nismo imali nikakvih problema. Boz meg, ez hihetetlen. Gyors jednom. Može! Te csak vedd fel és tűnjünk innen. Oké? Više je ličilo na trećerazredni ratni film. Audiciju za trećerazredni ratni film. Nego na boravak u ratnoj zoni. Ali prava zabava nas je čekala tek na povratku kući. Ott balra kellett volna fordulni, nem? Nem. Biztos vagy benne? Biztos. Én úgy emlékszem, hogy ott balra kellett volna. Ugye? Már ketten vagyunk, tehát arra balra kellett volna fordulni. Nem jól emlékszem. Biztos vagyok benne, hát úgy emlékszem, hogy arról jöttünk. Ott balra kellett. Talán tudom, hogy merről jöttünk. Ezek szerint nem tudod. Stička uskratke, baš napolje! Polako! Napolje iz kolaka! Aj, Đuro! Napolje! Napolje, baš napolje iz kolaka! Đuro! Napolje! Polako, Đuro, polako. Nemoj tako, zemljače, naši smo. Šta naši, majku ti, ustašku? Moja tasta je Srpkinja! Šuti, bre. Mi smo televizijska ekipa, studio Novi Sad. Imaju kola na osjetske registracije. Potrajalo je, ali smo se na kraju ipak objasnili. Razumeo se. Slobodni ste. Je li imalo ovde neko rakije? Rakije? Aha. Ja da nemam rakije. Daj mu onu litru, nek popije, da Bog da ti prisilava. Ubasamo za njeto. Mogli su vas pobiti ko zečeve. Gosti moji lepi, sad ćemo da klopamo rođendansku tortu. Je, super. Ne? Pa dobro, Stevara, ti si dosad. Ti godi da mraz.
ideš na posao? Ne boj se. Dobio sam nedelju dana bolovanja zbog ove ogrobotine. Ma to će začas proći. Ma šta ćeš posle toga? Ti znaš da imam više rodbine u Kanadi nego ovde? Pa šta, hoćeš da ideš? Da. Što pre to bolje. Ali nisam to hteo da kažem, već da te pitam, da li bi ti išla sa mnom? No i na severni pol ako treba. Mešoviti brakovi iz država pogođenim etničkim sukobima lakše dobijaju useljeničke vize. Ti to mene prosiš? Da. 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 Hodim ti se budem za tebe. Čekaj, imaš prezervativ. Pa nema, pa nisam baš ovo planirao. Ni ja. Čija je ovo slika? Moja je. Mislim... Koju je naslika? Ja. Stvarno? Ne, stvarno. Pa ne mogu sad kod Vere u sobu. Ni ja. Molim te. Znam šta ću. Ivan sigurno ima. Pa što ti njima ne kažeš da neće da budeš pozivar? Razmišljao sam ja i o tome. Znaš. Ali šta onda ako me ne pošta? Idem ja. Zato sam lepo rekao sebi, ćuti i plivaj. Plivaj. Proći će pre ili kasnije. Zanimljivi su ove spodrebe. To ti je društvo u jednom kafiću u centru. Sjebao sam godine u tom i sličnim mestima. Prošlost ne možeš da izbrišeš. Mnogo sere, man. Pa ne mogu baš ovako da idem. Ovo je bilo prilično vešto.
A nisu ni ovi iz vojnog odseka sisali vesla. Imaju i oni foru za ove što neće se jave na telefon. Ivane, sine, dođi da vidiš majku, a? Šta kažeš, žena Boeing? Ja, bre, Keo, mnogo je... Pa nemoj da me zezaš. Lep si na mamu. Okej. Dobar dan, ovdje Snežana. Da li je to Stan Jovanović? Da? Da li je Ivan kod kuće? Tražite neka Snežana. Snežana? Staj, patuljak. Loši se na Snežanu. Sine, molim te, ponesi kurtone da ne dobiješ sidu. Da me blamiraš, ženo Božja, man. Halo? Ivane, ti si? Ivan ovde? Čuješ li ti da te otadžbina zove Jada ne bio? Ja, vala, ja. Šta ti? Loše mi je. Da, idemo napolje. Ajde. Znaš što ti je liče? Bravo, majstore, bravo, ne, daj, ostavi, samo malo da pojačam, bez dijaloga nije potpun doživljaj. Baš da vidimo šta će da bude. Neće ga valjda uzeti u usta. Jao, koji kreten. Ma ne, neće valjda to da uradi. Ne, nije valjda... Uzela ga je usta. Neverovatno, uzela ga je usta. Kakav preokret, potpuno neočekio. Daj mi to. Demokratije i ljudskih prava, iza zlikovačkih ekspedicija Zbora narodne garde, čiji soldati sebe nazivaju ustašama, svakodnevno u ovom delu Balkana ostaju razrušena i spaljena srpska sela i nebrojene nevine žrtve, deca, žene, starci. Ne mogu više. Ti dobro? Neko mi je podmetnuo 3 piće. Pa dobro, pusti sad to. Nego sam teo nešto da te pitam. Jel imaš prezervativ? Da. Jel imaš prezervativ? Kurtoni, da, sam. Čuti mi, deri se. A da vratim ja na pornjavu. Dobro jutro. Zdravo. Ćeš da doručkuješ? Zaštiti me po milosti svoje, ne dopusti da propadnem samo zakonima svojim. Jesi vidjela gdje je Džina? Gdje? Reći ću ti ako pojedeš bar jedan to. Aj, to može.
Gde? Otišao negdje da se prošeti. A šta će ti, Ana? Onako. Joj, imam nešto vrlo važno da ti kažem. Važi, ali posle. Opa. Uj. A ti si? Jer vam treba prevoz, gospođice. A ja mislila neki lokalni smarač. Hoćeš sa mnom na jedno mesto? Gde? Ajde pa da vidiš. Pa naravno. I auto mora da bude ekscentričan. Što radiš? Šta ti je? Jo, znaš kako si me uplašio. Ajde, pa nisam znao da si tako plašljiva. Šta ti je ovo? A to? Uspomena od Miloševićeve milicije. Pa jel te boli? Pogodio me gumeni metak. Pa me onda Ivan izneo na leđima. Da su me uhvatili, bolelo bi još više. Ko bi to rekao za Ivana? Još će mi postati simpatičan. Pre tih demonstracija se nismo ni poznavali. A da me nije toliko ucenjivao i gnjavio da dođem ovamo, sad bi već bio daleko. A gde je to? Pa kod majke i sestre. U Kninu. Pa šta rade one tamo? A ništa. Žive. Iz Knina su kao i ja. Ovdje je krajem 60-ih. Sve je bilo puno izletnika. Kad su moji kupili prvi auto, dolazili smo ovamo svake nedelje. Jedino što mi je bilo zanimljivo je ovaj spomenik. Nikad mi nije bilo jasno kako su uspeli da prevrnu tank. Razumeš? Mislim, najjači smo. Znaš, O šta? u poslednje vreme imam problem da se setim šta se dogodilo prethodne večeri. Misliš ti ja? Aha, Bilo je nezaboravno. stvarno. Još nikad mi se nije desilo da mi tip zaspi za vreme predigre. Od noći sam bogatija za jedno veliko životno iskustvo. Izgleda da sam preterao sinoć. Ma jok. Simpatičan si. Od početka. Dobro jutro. Hoćeš kafu? Kako si spavala? Nikad bolje. Ma nemoj. Imam nešto da ti kažem. E pa, imam i ja tebi nešto da kažem. Gde si, lepotic? Ćao. Simpatičan je taj Laza. Simpatičan gubitnik. Pa ti znaš, Dušo, da sam ja najslabija na takve. Jo, čuveni kompleks majke Tereze. Ej,
Šta ima? Ništa. Mogu ja da se ovde, Šta? a... Mi kasa? Su kasa. Super. Hasta la vista, baby. Evo te, baš moraš odmah da duvaš, tek si ustao, čoveče. Ne valja li, dečko? Ne valja li, dečko? Nemoj, bre. Misliš ti da je meni lako? Muda su mi u procepu i to žešće. Ma nije valjda, a? Znaš ti gde je radim? Znam. U računovodstvu. Šta si dosadna? Ne mogu ni kafu da popijem na miru. I mogli vi zajedno da popijemo kafu, a? Slušaj, meni nikad nije bilo jasno kako ti miriš rastuće finansijske potrebe i pristup tuđim parama, a? Pa nikako. Pokušao sam ja nešto, razumiješ? Nije da nisam, da ja to nešto sakrijem kao da me ne provale, ali... Provalili su me. Ma nije valjda. A jebi ga kad sam konj. Mogu da bi ti da se opustiš. Mrš! Alo? Koliko si dobio za proneveru? Za proneveru koliko si dobio? Nemam pojma. Hvala ti. A znaš šta, nije stvar u tome, počinje rat, razumiješ? Da? Jer znaš Per? On je što je pao s kilom horsa, a? On je pao s kilom horsa, u Beču je. U zatvoru je. Ali stvar je u tome da Hrvati mogu, ako hoće, razumiješ? Da služe robiju kao u domovini, razumiješ, kao naš, služe robiju, ali u stvari oni robiju ni ne vide, razumiješ? Pravac, front, puška. Od kad je Pera Hrvat, a? Nemam pojma. Od uvek. Ja nisam imao pojma. Pa šta koga boli kurac? Da li je Pera Hrvat ili Pera nije Hrvat, jebote? Nije ovaj Pera Hrvat, on je Srbin iz Hrvatske. A ne Pera Srbin, Pera Hrvat. Aha, pa ne, da, on jeste. Što će ovaj? Agata Kristi, Leš u biblioteci. Šta čitaš ti to, čoveče, a? Ma... Čitam samo kraj da vidim ko je ubica. Mrzim me sve da čitam. Jebote, poslednje vreme pijem, ne mogu da se napijem. Trezan, čoveče, trezan. Ko da sam probao neku novu drogu. Jebote, koje smo mi vuci batine. Ceo život se trudimo da se ne bavimo politikom, onda je politici dokučilo. I onda je ona počela da se bavi nama. Dobro, sad je tako kasno. Nismo u stanju da organizujemo revoluciju. Možda neku dobru žurku. Mada ni to nije baš sigurno. Utero ti bolestan magarac, šta radiš, majmune? Evo te, kakav doktor. Ej, devojke, ko mi je bolji glumac, Robert De Niro ili Al Pacino? Robert De Niro. Ma, Al Pacino, bre, on je super, samo je malo nizak. Ali ste na čičan. Jao, znaš ko je super frajer? Jao Bože,
Sicilijanac, Christopher Lambert, a? Malo je uze kokoči. A ja. Ko je to, bre, uopšte? Ma Highland. Harrison Ford. Daj. Evo. Ne, devojke, znate ko se meni sviđa? John Wayne. Je super na konju. Baci! Evo ga! A bátyád hogy van? Nem tudom. Már egy hónapja nem jelentkezik. Ajde, Ferenc, daj da igramo. Evo idem. Na, beszélünk még. Jesi! Ajde! Daj! Go! Ígéred-e, hogy leendő feleségedet tiszteled és szereted, amíg a halál el nem választ? Igen. Ígéred-e, hogy leendő férjedet tiszteled és szereted, amíg a halál el nem választ? Baszd meg! Izvini. Pardon. Opa! Alo bre! Ajde! Ljudi! Pa povredit ćeš dečka, bre, je. Dobro je, Mokuža. Dobro je. Dobro je. Budalo jedno drogirano. 1-0, ajde. Maras Mić, Vujačić. Dobro je, bre. Kartalija Šapurić, Milovac Mihajlović, Punišić i Vorkapić, Šestić, Dakić, Milcić, Slaviša Jokanović. Pobednički, to je tim! Novi Sad je uvek tim! Marija Jovereva kupatilo. Marija Jovereva kupatilo. I odvratno za mene. Nećeš, čoveče, ne! Kad kažem ne! Ne! Šta je okej, bre, mamu ti jebe? Pa šta je okej, bre, mamu ti jebe? Provetino jebe. Pobriću te, bre, pica. Pobriću te, bre, pobriću. Šta radiš, Pobriću te, bre, a tebi ću malo da jebe milu mamu, jer si ja... Stani, pa zašto to radiš? Stani, molim! Ej, bre, pa nemoj da ideš! Pa nemoj da ideš!
Šta da radimo? Na 3. Bacit ćemo je dole. I onako plivaju leševi, jedan manje više. Šta sad ti hoćeš? Šta me gledaš? Ćeš da me tucaš? Hoću. Polazi. Ćao. Ćao, Vane. Moj brat je u Budimpešti. Možemo i mi tamo. Snaći ćemo se. I Boja. Moram da se vratim. None of my friends are mine. Što ih ne dovedeš ovamo? Gdje da ih dovedem? U studentski dom. Nije to baš tako lako. A u ostalom koji mene pita šta ja hoću. Ja te pitam. Ne mogu da ostavim majku i sestru. Omladinac ličnu kartu. Ma bacit ću ju u Dunav. Idem da se prijavim u dobrovoljce, brat. Hrvati, najebali ste. Dolazi kapetan Drogan. Bane! Piši! Ajde bre, Žiko!
što treskate? Daj mi tvoj mozak. Jebote. Ari, daj mi tvoj mozak, Ari. Bocs, de kéne az agyad. Šta ti je, bre? Dobre, samo san. Na 3. Na 3 jebote, na 3 jebote! 3! Ti nisi normalan. Ti nisi normalan! Pičku maču, čuti, bre. Jebate, mislio sam da je čudovište iz močvare. Jebi se. Majke. Jebi se. Našla sam Isusa. Jesi, sine. Jesi sigurno. Jebeš ti sve ovo. Jebe vam mater. Jebe vam mater, bre! Pičke! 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 Jebe vam mater! Jebe vam mater, bre! Pičke! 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 Jebe vam mater, bre! Mamu, bre, jebe! Pičke!
Mogu li da ostanem ovde dok se ne skinem sa horsa? Treba samo da me zaključate u sobu na nekoliko dana. Meni ne smetaš. Ćao. Vera, vidimo se, a? Čujemo se. Ćao, Vera. Majice. Da. Ćao, Lazo. Majo! Majo, da ti objasnim, Majo, molim te, Majo, stani! Super, Vera. Mene niko ne voli, Majo! Mršu pičku materinu. Ej. Bravo. Peri, poturi! Lazao, super ti je bila župa. Hvala najlepše. Ćao, Vera. Ćao. Ej. Idem ja... do fronta. Dobro. Alo. Laki. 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 Vidimo se. Aha. Dušo! Maki! Me voliš, Maki? Jezi vola, puskati, me voliš, Maki? Ja tebe volim, Maki! Volim te, me voliš, Maki? Maki!